Ovo je aktivnost namenjena učenicima mlađih razreda, međutim pomagali su nam i učenici starijih razreda. Svaki učitelj je odabrao dva po dva učenika iz svojih prethodnih generacija da mu budu asistenti, da mu pomognu oko ovih tradicionalnih i modernih igara. Imamo učenike starijih razreda koji su voditelji programa, tu su uključili i nastavnici srpskog jezika i naravno svi učitelji. Da li je bilo potrebno se malo prisete deca tih starih igara koje su verovatno za koje mnogi ne znaju? Deca uopšte ne znaju ništa o ovim igrama i bilo im je jako zabavno kada smo im mi predočili kako se nekada igralo. Rado su prihvatili sve ovo i vrlo im je zabavno, jedva čekaju da ovo počne. Koje su to igre? Igre, ja sam ih zapisala na papiriću s obzirom da ih se i ja ne sjećam. Igramo lastiš, hodamo na štulama, igramo igre pošla majka školom dvorom, tapšala lapšala, jelečkinje barjačkinje, kukumiši i care care govedari.